To Audi, a sad. Jebe čovjek. Ovo smo mi sad skužili kad smo išli izvesti. Ja nekad su stvarno. Aha, tako je. Ok, to je to, sad se prijavil. Ja bi to sad trebao. Ali ne treba onda raditi DJ onda. Ajde, ajde, samo ti daj. Top. Si ti bezavo, ja? Sve će ti ja, pa...
lokaciji, piloj kad je moj satisfaction. Lokaciji, eman lokaciji, piloj kad je moj satisfaction.
Gora. Samo svoj ime još Nima kastam se, evo ako želite nešto ugraditi u auto, kombi ili traktor, kaj god hoćete, uglavnom Nima kastam je to za vas. Samo da mi još pitate nešto, koliko djece proizvodi ovaj kombi?